Za početak uradit ćemo početni pokret koji se zove žinga. Malo ćemo spustiti naše telo dole, saviti se malo u kolenima i krenut ćemo nogama nazad. Prvo idemo desna noga nazad, pa ćemo vratiti nazad, pa leva noga nazad. Probat ćemo to da ponavljamo. Znači da leva, pa desna. Uključit ćemo polako ruke. Ići će suprotna ruka u odnosu na onu nogu koja ide nazad. Znači to je ovo. Ok, prilično je lagano. Sljedeći pokret koji ćemo raditi zove se Mealua di Frenchi. Ide pokret nogom napred. Ruke su raširene, ide noga nazad. Sljedeće, spuštamo se dole u negativu. Promenimo noge, podignemo tu nogu i kružimo pravjeći sljedeći pokret. Idemo dalje u hole prafora, odnosno okret od čoveka, i stanemo u čučanje. Sljedeće što radimo jeste žabice, odnosno sapinju, i skakućemo. Ok, posle toga idemo u negativu ponovo i opet hole prafora, odnosno okret od čoveka. Ustanemo gore i napravimo jedan mali krug. Kada uradimo ceo krug, stanemo sa desnom nogom i desnom rukom napred i krenemo napred dva koraka. 1, 2, nazad 1, 2, napred 1, 2 i u negativu ponovo. Posle toga opet idemo hole prafora, odnosno od čoveka, i otvorimo dole u tezuru, odnosno makaze, i brzo odemo gore. Ruke ide jedna preko druge. Dobro. Posle toga idemo dve negative, jedna za drugom. Jedna i na drugu stranu druga. I napravimo jednu zvezdu, odnosno au. I to je to. A sada da probamo to uz muziku sve. Sapinho, negativa, colé, chamada, chamada, yendo a negativa, colé, tesura, gore. Negativa, negativa, au. E, kao što smo rekli, mi od sada na dalje u buduće nemamo više one segment plesne nove nade i ostalo. Ne, sad ćemo raditi nešto drugo, mnogo interesantnije, a to je ono odlazak na vaše plesne večeri, plesne događanja i sve ostalo. Mail adresu ćemo reći još jedan put, ples@rtv.rs, to je ples, mail emisije Plesno stres. I jesam bio na ovom događaju, ja mislim da sam. Ne, ti nisi bio na događaju, nisi bio na plesne večeri plesnog centra Allegro. Ja sam se odlično provela i sad ću da zažališ što nisi bio. Vidjet ću sad u prilogu koji sam. Ja nisam bio. Nisi, Mrvice, ne znam zbog čega nisi mi ni dao opravdanje. Ajde da pogledamo pa da mi bude krivo do kraja. Ajde. Mogu vam reći da mi se posjećivanje ovih plesnih večeri zaista dopalo. Zato što je muzika sjajna, zato što oni odlično plešu, zato što je provod fenomenalan. Vi već čujete ove ritmove, jedva čekam da uđem unutra. E sad, mene je Mrvica napustio večeras i verovatno će da se kaje zbog toga. Ja ću pronaći nekog plesnog partnera, nadam se, pa ću zaigrati. A plesni centar Allegro organizuje ovo večer, pa idemo unutra da vidimo kakva je atmosfera. Već organizujete ovakve plesne večeri?
Pa sad ovo je već od kada je sama škola plesa Allegro postoji, znači već jedno 5 godina organizujemo stalno neke plesne zabave, druženja, salsa večeri. Koliko su mladi uopšte zainteresovani za ovakve plesne večeri? Pa na moju veliku radost dosta i sve više i više. Ono što je sigurno ovde jeste da na svakim ovakvim latinim žurkama će ljude sačekati prijatna atmosfera, dobro raspoloženi ljudi, puno plesa, dobre muzike, tako da to je jedan provod koji prosto ne može da promaši. Da li možemo da kažemo da je plesna večer jedan vid plesnog časa? Može nešto da se nauči? Može svakako. Ljudi koji prvi put nikad nisu plesali do sada ranije dođu, nauče osnovne korake. Prvi put skupe hrabrost, malo otplešu nešto, kasnije ih to zaintrigira pa odu u plesnu školu. Tako da možemo reći da mnogi ljudi eto, baš prve svoje neke plesne korake naprave tako, na žurkama. Češ mene naučiti večeras nešto? Svakako, naravno. Odlično, onda idemo da plešemo. Vladimir je pokazao prvi deo koreografije, ali u pripremi ove emisije sa vama niste mi rekli koliko gledaoci pored malih ekrana moraju da budu fizički jaki. Ja sam primetio da tu postoje i sklekovi, okretanje da ste vi svi u poziciji, mogu da kažem, dečijoj, znači svi ste dole. Znači, niko nije gore. Koliko znači moramo da budemo mi, pored malih ekrana, spremni fizički da bi mogli da ispoštujemo zahtev je prvog dela koreografije. Okay. Za prvi deo koreografije mislim da ne treba posebna spremnost. Mislim da su svi barem jednom u životu uradili barem jedan sklek. Ne zadržavamo se dugo u njemu. I hteli smo da uradimo u stvari jedan mali izazov za sve vas i za one gledaoce kraj malih ekrana i za ostale u studiju. Mislim da ćete moći da izvedete. Dobro, da li to znači da će ovaj drugi deo koreografije biti u stvari vežba snage i svega ostalog ili ne? Ovaj drugi deo koreografije će zapravo biti samo sklop onoga što smo uradili, jer zapravo ono što želimo da vam pokažemo i da vas naučimo jeste kako izgleda igra dvoje ljudi. Znači, Vlada je pokazao šta radi jedan saigrač, sada ćemo raditi ono što radi drugi saigrač. Dobro, ajde znači, da to... odgovor na njegove pokrete. Aha, ajde da to pogledamo zajedno. Ja ću se skloniti ipak da ne bih nekog ja povredio slučajno. Naravno, Milana, izvoli pokaži. Važi, hvala. Nadam se da ste već različili.